U gradskoj upravi održana je prva prezentacija projekta Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa koji finansira švedska vlada preko Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA i grada Pirota kojim grad Pirot širi mrežu organizacija sa kojima stvara uslove za nezaposlene za započinjanje sobstvenog posla. Ono što je novina jeste da sa njima smo postali saradnju pre svega zahvaljujući nevladinoj nemačkoj organizaciji HELP koji su partner na ovom projektu. Grad će za ovaj projekat izdvojiti 31.000 evra, ukupna vrednost projekta je 108.500 evra. U okviru ovog projekta biće podržana najmanje 32 mikro i mala biznisa kroz zapošljavanje i samozapošljavanje donacijom opreme za podrške poslovne delatnosti u dva grant modula, ističe Petrović. Od čega će 30-oro dobiti subvenciju vrednosti, odnosno grant u vrednosti od 2.100 evra i imat ćemo dva granta od 3.600 evra. To je prvi deo ove komponente i upravo su ove radionice ovih dana namenjene svim onima koje žele da započnu sopstveni biznis, odnosno koji su već ušli u preduzetničke vode, ali je firma mlađa od godinu dana. Drugi deo priče i drugi deo komponente odnosi se na podršku postojećim poslodavcima kroz organizovanje radnih praksi, tako da ćemo da imamo šest radnih praksi kod poslodavaca koje ćemo finansirati zajednički sa HELP-om, a od toga imat će mogućnost da tri poslodavca zadrže ta lica koje su na radnoj praksi i da za to dobiju odgovarajući grant u opremi i naknadi. Prvenstvo učešća imaju teže zapošljive kategorije stanovništva koje će do kraja avgusta imati u još nekoliko termina mogućnost da čuju više detalje o ovom projektu. Javna prezentacija projekta u gradskoj upravi je i 26. i 30. avgusta od 11 sati i u sredu 28. avgusta u IT trening centru u Hali Kej.